onako jadno. Jadno, zato što u redu je to, ti braniš njega, on brani tebe, sve je to okej. Okay. Ali da vidim kad bi za mene neko skočio, kad bi neko meni tako nešto rekao i kad bi neki muškarac za mene skočio na ženu, kako bi to izgledalo? Ti si prva zapravo. I da li bi toj devojci bilo sve jedno i da li bi se osjećala onako kako sam se osjećala ja danas. A pogotovo zbog toga što sam ja ovog čovjeka smatrala za prijatelja. Rekao je da me voli kao sestru. Ja sam došla ovdje sa stavom, nisam htjela ništa kažem prvo dva dana. Ovdje za stolom je skočio kao oparen kad su bili novinari, bilo je pitanje novinara tada, ja sam sedela ovdje i puna kuća je bila ovdje, gdje on skočio oparen i neko kao, koji sam ja tebi prijatelj? Ja da tebe volim kao brata, ja bi prečutala cijelu priču pa bi te uhvatila za ruku i odvela da ti objasnim, da ti nisam prijatelj, ne smatram da sam ti prijatelj, nego sam ti kolega. To je moj problem što ja se vezujem za ljude i smatram da su mi prijatelji neki koji nisu. Znači ti si mene spustio i ponizio prvi pred svima. Ako prvi ti što je prišao o meni, gluposti. I očekuješ da ne pričam gluposti. Nade, sa svojom ženom s kojom je bio na krvi nož. Mene napada. Odmah. Znaš kao, ja tebi prijatelj. Kakvi smo ti ja prijatelji? A priča kažeš da me voliš kao sestru. Lepo si treba da iskuliraš, da me uhvatiš za ruku. Pa si to kažeš, aj dođi da pričam. To se tako radi. Nego si ti u sekundi mene ponizio da bi sebe oprao, ne znam od čega se pereš. Ja niti sam bila s tobom, niti me zanimaš na bilo kakav način.